I pozdravljam da vašte još jednu epizodu ove prve epizode. I pozdravljam da vašte još jednu epizodu. I pozdravljam da vašte još jedan novi gameplay. Taj gameplay je Alan Wake's American Nightmare. I idemo da igramo. Continue story, start new story. Ovo nisam igrao ja, ovo igrao moj drug. Idemo Nightmare. Došao kod mene, vam pokažem samo čisto koja je igrica. Ništa nisam igrao. I idemo. Znači negdje u Arizoni ili kako se već zove ovaj grad ili šta li ovo. Se našao pokvaren televizor. Distribucija. Ti si kriva. Ali on spava sa čizmu krevet, to nije dobro. To nikako nije dobro. Još je pokvaren televizor. To troši struju, nije dobro. Evo pio. Sramota. Night spritz, ok. Aha. Aha. Znači, ja sam ovaj. Fina grafika. Lepo, lepo. Is chasing a dangerous quarry, the herald of darkness. Mhm. Ovdje se nešto dešava. Šta se ovdje dešava? Aha. Šta hoćeš ti od mene, bre? Imamo neki problem. Aha. On hoće da me pojede. Maybe. Ima tu vatru, bre. By then, I'll have had my hands on everything you love. Uh-huh. Okay. Yeah, but it's small. Neće danas i lebed. Ah, neće, neće. Neće. Jako on igra, šta je bravo? Anki film. Ovo nije igra s kakva grafika moga. Ne vezam, napravo sam to rekao. Uh-huh, znači sad sam budi. Aha, e sad je počeo lidić, ono je bio film, ja sam rekao dobra grafika. Aha, znači ja se budim u neku šumu. I tamo svetli, aha, eno mi je lampa. Lampa ovom. Pick up the flashlight. Lampa dođe vamo. Ovdje je tužno. Evo, ako si trošim lampu koju sam jedio, nema veze. Gdje je sad? Čekaj, ona se puni. Aha, dobro, sve dobro. To znači, sad trebamo... Gdje? Tu? Mogu skočim. Ne trebamo tu izgleda. Vraćamo se gore negdje. Aha, tu ima nešto. Što ova kuća mene tako gleda i hoće da me ubije? Ne treba meni krevet. Aha. Napravi barikadu. Kako džubre, ne mogu sada prođem. Šta je bro, kako je ovo bolesna igrica. Ali nema veze, znači mi s ovu lampu ubijamo stvari. Ovo je neka magična lampa. Grab the gun. Pištolju daj mi. Pištolju daj mi. Idemo. Znači sad su ovdje nek... Koji si ti bre? Komšija. Si ti komšija? Čekaj bre. Mhm. Umre bre, vem ti mater. Da ti jebem sve crkni, aha. Jao kaktus, ja volim kaktus, ali sam mogu da budem na njega. Kaktus i... aha, ne mogu već, ako si mi je prijatelj, znači... Što će ti bre? Sad ću ti ja osvjetljim. Sad ga trebu... Čekaj bre. Evo ga.
Aha. Hop. Hop. Padni dole, djeda, jebem ti mater, će da umre ova jebem gusta. Aha, umre je. I ovo je debeli umre, znači sad idemo pravo. Jebem ti lag i bug i sve u pičku mater. Jel mogu da jašam ovo konjića? Konjiću? Ne mogu da jašam konjića. Nema veze. Znači ću drugo konja. Aha. Ko je tebe tu stavio? To je najveća misterija. Ko je stavio ovaj, ne znam šta je, Toranj, Eiffelova kula u Pariz. A znači mi smo u Pariz. Znači mi smo u Pariz, oni misle da me zebu, sam ja drugi grad, mi smo u Pariz. Aha. Mi smo sad u Pariz. I sad je bombardovanje. Oni mene tele zajebu, smo mi u neke druge grade. Znači ovo je Pariz. Ideo sam Eiffel Torn. Valjda. Ok, idemo dole. Znači idemo u ovaj motel. Aha. Ja neću da idemo okolo, ja ću da idemo. Šta je bro ovo? Znao sam da ovaj Eiffelov toranj cool, šta li je ovo, već govno ne valja. Ono nam je neprijatelj, da sam rekao. Nikad nemojte ići u Pariz, on je neprijatelj. Znači oni se tu rađaju, aha. I malo su okrenuli na mene da me biju. Ali ja ću muški da im se okrenem i da im kažem. Bežim u pičku maternu, beži bre. Šta se desilo? Sve strane ga uvijek, uopšte ne brke, okej. Aha, beži bre. Kao pravi muškarac, beži. Hold shift, to sprint, okej. Idemo u motel, ovo ću u motel. Escape to the motel, okej. Idemo u motel, idemo u motel. Ajde, šta si se umorio toliko konji u jedan. Aaaa, šta je ovo? To nije bitno sad. Bitno je da li radi ova ovdje slušalica da pozovem moju mamu da vidim da li mi spremila da idem. Okej. Mogu da se pozovem kući da vidim da li ima na što se jede da se vratim za čas. Hoću da idem. Si naručim pljeskavicu. Ne može se zove. Nema veze. Čekaj, bro bi me pratio. Aha. Aha, tebe ću da ubijem sad. Gdje nešto gdje? Gledaj, te čeo dozgo, ođe mu ubiju. Aha. Se okrenemo, idem tamo. Dajte mi tu torbu. Ja samo hoću torbu. Aha, zamenimo vam. Dobro, ovo je bolje. Znači to, neću uvek što mi ceknu. Aha. Šta radiš ti tu sa ta kola, ženo? Ženi popravlja. Evo, prvi put vidimo život. Šta se cimaš brez? Ti rekao to kako pođeš glasnu muziku bre, na muškom šire spavaju. Ne mogu ja ovo da gledam, mrzim me. Izgledam se, ali mene mrzio ovo da gledam, zato što ovo ću da igram. Skip ovo sam ovo, ne mogu da gledam ovo. Slučajno. Da vidimo. Aha, čekaj. Čekaj da te prosvetlim. Aaaa.
i tako, misliš. Bježi pre kurva, neću pričati s tebi. Nema ništa od razgovora, do vidjenja. A bre, bote, ne mogu da prođem. Aha. Bježi bre. Čuti, neću razgovaram više. Idemo sad negdje. Ok. Ja suncobran... Zdravo, suncobranu. Suncobranom prijatelj će mi umre. Šta je ovo bazen? Ko isto čuje ovaj bazen, isto to je. To ćemo posle da vidimo. To je distribucija kriva sve. I ovaj Pariz. Uiii, trči. Idemo. Kod ovu zvecu. Tu se uvijek treba raje nešto. Ne ubiješ bre. Jao, što? Odakle ve satane, bežte satana od mene, jebem vam mater da vam jebem. Bežte, neću ja da se bijem. Ne, beži. Koliko vas ima bre, jebem vam mater? Aha, znači ovdje je i Slenderman umešan. Ovdje je umešan i Slenderman, evo i papiriće neki, mogu to oduzmem? Aha, neću ja to oduzijem. Ja ću da pobegnem prvo. Prvo da pobegnem, ne, će mu ubiju. Pa šta je ovo, koliko ima bre? Ubiše me. Ja sam se razočarao. Ja sam mislao da je Pariz grad ljubavi. Sve ali Fedotoran, oni dođu pa me biju. Oni mu ubiše, ja mislim da će mi daju neku pičku. Razočaran sam. Dole nešto svetli? Aha. Čekaj, to malo pre nisam vidio. Bešte bre satane jedne. Prvo moram da pokupim ovo pa ću vas bijem posle. Umrite bre. Beži. Aha, zajebaj. Opet mu biš. I to je to ljudi za ovaj epizod, nas uživali. Ako ste lajkujte, šerujte, subscribeujte. Ako niste, šta da vam radim? I pa.